Eto tako, korona nas je navela da radimo razne istraživanja i da sedimo kod kuće, a sad i uz ove ledene dane to sedenje kod kuće i ne pada tako teško, i onda imamo vremena da malo budemo na internetu više, da proučavamo i ono za što nismo čuli, a ono za što sigurno ne znamo i što je svakako prvo u našoj zemlji je muzej bicikala i pop kulture. Otkud muzej bicikala i kakve veze imaju bicikle i pop kulture? Eto, pop kultura, to pitamo Marka Stamatovića, osnivača ovog muzeja. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Odakle ideja za stvaranje muzeja bicikala? Pa, znate kako, sve je to počelo slučajno, nalaskom jednog starog bicikla, bukvalno buvljaku, i onda cijela ideja je bila da sredim jedan bicikl za svoga sina. Sredio sam ga i kad sam čisto to objavio, čisto da se vidi otprilike šta sam ja to napravio, dobio sam jednu, kažemo, salvu dobrih komentara. Ali ti komentari nisu bili sve super, to je lepo, to je ono kao divno, nego je bila ideja da su svi pričali, ja sam imao takav bicikl, ja sam sa takvim biciklom pao, ne znam. Znači, bukvalno smo imali jedno 50 komentara vezano za neka sećanja, vezano za taj bicikl. I onda je krenulo, jel da? Tako je, onda je krenula izložba, znači onda smo uzeli, napravili smo jednu test izložbu sa 15 modela i htjeli smo da vidimo otprilike kakve su reakcije. I na našu sreću reakcije su bile neke kakve su mi i očekivali, čak mislim i dosta bolje. Tako da je se ideja o jednom mestu gdje bi ljudi mogli da viđaju sve te stvari koje su činile neko njihovo detinjstvo, a gdje bi klinci koji ne poznaju taj svet mogli da se upoznaju ono što kažem sa čime smo mi odrastali, bi mogla da se napravi, a pogotovo što do sada u Srbiji nikada nije postao ni jedan muzej bicikala kao takav, a tek nije postao ni jedan muzej bicikala i pop kulture. E, Marko, kad kažemo muzej bicikala, svima je verovatno na umu onaj velosiped, ono, dakle, bicikl i krenuo. Međutim, vi ste se ipak u malo bližu prošlost vratili, je li tako? To su bicikli iz ovih naših odrastanja u vreme stare Jugoslavije. Koji vam je najstariji model? I eto, poni, naravno, verujem da zauzima tu neko zlatno mjesto. Ne, imamo mi i starije. Imamo neke male trociklice iz 1920. godine, 1930. godine, da. A cijela ideja muzeja u stvari nije bila biciklizam kao takav. Znači, biciklizam je samo bio povod. Nama je bila ideja taj svet koji je zanimao mlade tokom, ajde kažemo, zadnjih 40. godina 20. veka. Znači, ma koliko vi rasli možda u bogatoj porodici ili u siromašnoj porodici ili u ma koliko imali pare ili ne, vi ste morali da imate dve stvari. Morali ste da imate bicikl i morali ste da imate loptu. Tako, znači, bicikl je bio osnova vaše zabave, tako? I na primjer, vozili ste bicikl iz 80. godina, znači vozili ste poni. Šta ste još radili pored toga? Kako pa ste kako, ide se u vožnju, pa se onda očita malo Alan Ford ili Stripoteka, upravo, jel da? Upravo, šta ste slušali, kakve video igrice ste igrali, koje igračke ste koristili? Znači, bukvalno hoćemo da napravimo sa tim uzim jedan svet onoga što je zanimalo mlade ljude tokom svih tih godina. Gde pronalazite bicikle? Nije to lako, jel da? I sad razmišljam, sad su revolucije ovi bicikli koji se spajaju, pa svaki naš poni je mogao, ne spajaju, nego presavijaju, naš poni je mogao, to je pravljeno za male stanove iz socijalističkog perioda. Gde ih nabavljate? Jel vam ljudi poklanjaju ili na nekim otpadima kao taj prvi koji ste videli, kako idete? Bukvalno svuda. Znači, gde god možemo, znači, po raznoraznim sajtovima, po raznoraznim buvljacima, znači, poznaju me ljudi bukvalno do Subotice tamo. I ljudi nam i poklanjaju i nude nam i mi, pokušavamo da otkupimo šta možemo. Otprilike su to sve onako jako stanje, neki modeli koji su u dosta lošem stanju. Mi ih bukvalno restauriramo kompletno, vratimo im stari sjaj. I otprilike to je to. Znači, gledamo da sve što možemo, sve što se vozilo nekada po staroj Jugoslaviji, da sve te neke modele
ubacimo u taj naš muzej. Koliko ih sada imate trenutno restauriranih? Svi su sređeni, je li tako? Nijedan nije u ovom originalnom izdanju. Imamo jedan deo koji su restaurirani. Aha. Znači, to su obično bicikli koji su nađeni u jako lošem stanju. Znači, da su bili jako zaređeli ili bez gomile dela, oni su morali da se restauriraju. Ono što smo mogli da sačuvamo u originalnom stanju, to smo naravno sačuvali, jer to je isto jako bitno. Mi smo ipak muzej, trebalo bi da se vidi to, taj neki, da kažem, izub vremena na tim biciklama. Ali za sada na sajtu uspeli smo da ih, znači, dobradimo, konzerviramo i isfotografišemo 40 komada i još 44 komada čekaju svoje vreme da se srede, da se spakuju. Ja se iskreno nadam da ćemo u roku, godinu i po dana, dve, imati preko 100 bicikala na raspolaganju. I tu se sad javlja onaj najveći problem. Sve ovo o čemu mi pričamo može da se vidi preko interneta, ali ono što bi vama jako značilo je da imate i prostor za ovaj muzej. Vi se u Kragujevcu nalazite, to nisam rekla u uvodu kad smo počeli razgovor. To je sve nekako tu zgurano, jel da, na jedan mali prostor vi to fotografišete, ali za sada ne može niko to da dođe da vidi uživo, jel da? Nažalost je tako, da je na jednom prostoru bilo bi dobro, nego to je jako veliki broj bicikala. Bukvalno smo ga rasuli po celom gradu. Nisu samo i bicikle, to su i stare konzoli, i stare video igre, i arkadni kabineti, i igračke. Da, pop kultura, naravno. Svačega tu ima. Nažalost, grad nema slobodnih prostora za sada, tako da moramo da jurimo mi sami. Jako su skupi prostori, tako da mučimo muku baš onako veliku i ne možemo da nađemo prostore, da trenutno nemamo financija za to, ali kažem, to nam je bukvalno, samo nam to fali, znači sve ostalo je spremno, kompletna logistika je spremna, znači samo nam treba taj prostor i da otvorimo taj prvi muzej ove prirode, ja mislim čak i u ovom delu Evrope. Muzej 20 cola, kažete, ljubav do bola, jel da? Ajde, nadamo se da će osetiti svi tu ljubav i da će moći da vide to uživo, da ćete uspeti negde da smestite. Mogu da vam kažem da je jako lepa pažnja koju imamo bukvalno iz cele stare Jugoslavije. Mm-hmm, mm-hmm. Znači, ljudi to vole. Znači, jednostavno, vidim da se ljudi rado sećaju tih nekih dana i baš imamo podršku iz cele stare Jugoslavije. Čak nas i neki ljudi onako čisto da nam se jave, zovu čak i iz inostranstva koji su nekada živjeli ovde. Tako da, sve u svemu, ovo je, ja mislim, pravi pogodak i mislim da radimo pravu stvar. Nažalost, ne verujem da je to nešto što može da zaradi neki novac, ipak je to oskrženo muzej, ali bilo bi lepo da nešto tako postoji i da jednostavno deca mogu makar na ekskurzijama da dođu da posete nešto u gradu, pošto trenutno u gradu je jako, jako slaba ponuda, makar je sadržaj što se tiče klinaca i bilo bi lepo da se tako nešto otvori. Eto, nadamo se da ćete uspeti. Do tada imate sajt i sjajno uređen sajt, tako da sve to može da se vidi, pa neko možda i poželi da vam pomogne i na ovaj način. Hvala vam na ovom uključenju i na ideji. Nekako uvek se sa romantikom sećamo tih vremena, mada su svi spremni mnogo da ih kritikuju, ali ima tu i lepih strana. Verujte mi, ono što smo mi ovde spakovali, to su samo lepo sećanje. Hvala vam još jednom, Marko, na uključenju. Bio Marko Stanatović, osnivač muzeja 20 cola, muzej bicikala i pop kulture iz Kragujevca. I bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje jutarnjeg programa 16. januara. Sa vama jutros od 6:30 Aleksandar Kostić za Mix Pulto, muzički urednik Nenad Kamidžoras, producent Bojana Tufekđić, ja sam Aleksandar Mladenović, pošto je hladno i minus. Ostanite vi lepo uz Radio Beograd 1 i ugrijte se uz naš program. Prijetan dan!